Pravo je uživanje bilo videti na jednom mestu veliki broj mališana osnovne škole Jevrem Obrenović okupljenih u sportskoj hali na promociji mini rukometa organizacije Rukometnog kluba Metaloplastika. Učenici nižih razreda ove škole, raspoređeni po razredima i odeljenjima, takmičili su se između sebe kako bi najboljima pripali pehari i pokloni Rukometnog kluba. Neki su se po prvi put susreli sa ovim sportom, ali im to nije bio problem da se bore da postignu gol više. Ovoga puta to je bio jedini uslov. Druga pravila nisu bila važna. Devojčice su bile prava podrška svojim drugarima, a na ovakvom navijanju bi im pozavidele i mnoge prave ekipe. Za koji razred danas navijamo? Za 3.1. Da li inače se bavite nekim sportom? Pa, da. Zašto je važno baviti se? Svoje telo. Tako je, da se lepo družimo, da navijamo, da. Jel tako? Da. Ko će danas da pobedi? Koji razred? Treće, jedan vodi. Neki od ovih dečaka su već uključeni u razne sportove, a kako smo saznali, bit će tu i novih rukometaša. Igrali smo malo pre, treći smo razred. Da li se neko od vas inače bavi? Pa ja i on, ja i on. A da li će možda neko od vas krenuti na rukomet? Ja. Ja krećem još malo. Ja ne mogu, zašto ja treniram? Sjajno. Super, a da li ste čuli za metaloplastiku? Da. Da. Ja, ja tamo treniram. Dobro, a ti si navijač? Pa da. I sviđa vam se rukomet kao sport? Da, da. Da. Pitala sam vaše drugare zašto je važno baviti se sportom, pa bilo koji. Da bi bili zdravi. Da bi bili zdravi, šta si ti rekao? Da ne budemo debeli. Da ne budemo debeli. A zašto još? Je li ima još neko? Zašto se bavimo sportom? Da prvo trčimo, da imamo formu. Da budemo u formi. Da imamo kondiciju. Rukometni klub Metaloplastika na ovaj način promoviše svoj klub i rukometni sport, a ujedno upisuje svoje nove članove kojih je sve više otkako se radi ova vrsta promocije, rekao nam je jedan od trenera Danilo Dimić. Danas imamo prezentaciju rukometa u vidu turnira. Za svaki razred će biti održan po turnir na jednom času. 4 odjeljenja igraju po sistemu polufinale i finale i pobednik dobija pehar i majice rukometa kluba Metaloplastika. Da li će ovo biti praksa i za dalje i naravno koliko je ovo pomoglo da se omasovi škola imali ili na djeca? Jako mnogo efekta ima od ovih akcija i mislim da će se nastaviti i u buduće sa tim, sa nekom idejom da se napravi završnica, na primjer pobednici svih škola, da se okupe na jednom mjestu, a u buduće možda i neka liga u mini rukometu međuškolska sadaca. Iako će najboljim odeljenjima na današnjem turniru biti dodeljene nagrade, pobednici su svi, jer svaki vid fizičke aktivnosti zavređuje nagradu i pažnju.